sa srcem ispunjenim uzbuđenjem i verom. Danas ću zaprositi svoju voljenu Katarinu da postane moja supruga pred Bogom i ljudima. Njen osmeh i njena nežnost dali su mi hrabrost i snagu da koračam kroz ovaj sveti obred. Stojim ovde, pored mog voljenog Ivana, sa suzama sreće u očima. Danas ću pristupiti braku sa ovim divnim čovekom koji mi ukrao srce svojom dobrotom i pažnjom. Verujem da ćemo zajedno graditi našu budućnost ispunjenu ljubavlju i poštovanjem. Venčava se sluga Božji Ivan sa sluškinjom Božjom Katarinom. U ime Oca i Sina i Svetog Duha. Amen. Venčava se sluškinja Božja Katarina sa slugom Božjim Ivanom. U ime Oca i Sina i Svetog Duha. Amen. Gospode Bože naš, slavom i čašću, venčaj ih. Amen. Dragi mladenci, čestitam vam svetu tajnu braka. Neka ovaj zavet ljubavi koji ste danas pred Bogom položili i svima ovde prisutnima kao svedocima bude na radost i dugovečnost. Neka vas uvijek i svuda Boži i vlada prati. Amen. Amen. Kroz toplinu odnosa, kroz
zajedničke provedene trenutke, smeke i tuge. I najbitnije sposobnost da nas postakne na najbolje što možemo postati. I zato njima zdravlje, bez obzira na ove koji dolaze. Živjeli! Jer, za naše unuke i potomke, neka budu ponosni na nas. Ovaj sto za kojim sada sedimo, nije samo drveni komad nameštaja, već i simbol porodičnog zajedništva i snage. To je sveti oganj koji će osvetiti put novim pokoljenjima i dati njihovim srcima toplinu i snagu. Živjeli! Pogledaj, Marija. Ona se danas udaje i svi gledaju samo u nju. Da, kao je da zaslužila svu tu pažnju. Šta je to toliko posebno u njoj? Pa ništa. Ona uvijek je bila obična, a sada se pretvara da je neka princeza. Da, i taj mladoženja se ponaša kao da je osvojio zlato. Verovatno je njih i svestan kako grešku pravi. Možda je svađa koliko je obično kada je stajala tamo. Mislim i pogledajte. Njena venčanica je jednako obična koliko je ona. Nema ništa za biti ovo. Da, i venčanje je bilo jednako dosadno kao što je ona. Nikakva posebnost da bi zaslužila sam tu pretjeranu pažnju. Jeste, jeste. E, i ja kažem, nije ona niš posebna. Što se mene tiče, najveća od svih je bila Panonska. Ja ovdje. Juvoju, ajde beži! Šta prisluškuješ ženske priče? Zar nemaš svog društva? Ko kaže da prisluškuje? Ja sam tu stao da bolje vidim. Da, da bolje vidiš. Mislim da čuješ. Pa jesi sad video? Ma jesam, sve. A sve mi nekako dražim tebe da gledam. Ovako bi mi mogli, jednom dan. Pa što se mene tiče, bilo da ću spavati. Oni me nisu ništa poslati. A po meni se nikud ne žuri, tek mi je 15-a. Ima još da devojkujem. Mani se ti mene, slobodno ti idi traži dalje. Pa čula si, nema lepše. Pogledajte, uvijek je bila najlepša, da se danas je posebno lepa. Hajde, jeste zdravo. Lepota dolazi iz nuli. Ona toliko sija, a vidi si koliko je sreća. Nemoj danas. Ma nisam ja, to je sreća zbog Katarina, stvarno nije. Danas će Bog biti tvoj, a onda da će Bog ono koga ti je namenio. On izgleda za mene nije namenio nikoga. Najstarija sam još sudala, nisam. Ma što pričaš, ja tako kako nije? Tu i on neće, još te traži. Da kaži za ovoj ulučica. Taj ženska. Taj za svakom sutnjem trčio mene da ženi, pa mi sam uvijek. Bogan Varo, mislim da si pogodila mjer. Pogledaj kako je pocrmena, oko njoj se boja dopada. Pa lep je naš voja. Boga mi je lep. Znači, voja je taj zbog kog si ti neožavno sad. Nije voja, kunem se. Gospođo Lukić, zove vas suprug. E, nešto li, spako čućite neko. Hajde, hajde, nemojte. Nego, jel, kak je ovakav? Pa za dva mjeseca to luda. Sora Vasića kaže da će biti muška. Znate da ona nikada ne greši. Pa žena ima neku posebnu moć. Mala sve pogađa, kao da je veštica. A u mi crnu nekad vidi, kukuda lepo vidi. Neka bude šta bude, volim ja i žensko i muško. Žensko je da majku gleda kad ostari i muško da je od rana. Samo da je zdravo i da sve prođe dobro. Pa da, tako je. To je najbitnije. U ovom nepobjedivom vremenu, jedina istinska dragocenost koju posjedujemo je naše zdravlje. Sve ono čemu težimo, svi snovi koje sanjarimo, sva bogatstva koja možemo stvoriti, ništa od toga neće biti moguće bez tog osnovnog temelja. Kada smo zdravi, svi izazovi postaju trenuci na putu ostvarenja naših snova. Nama je bitno da imamo nas, da budemo jedno dobro je osnovan svakom dobro. Sestre pod uši. Hajde da pripremimo Katarinine dar. A gdje je sam? Ova. Politički napredak. Pa mi nikad nismo želeli da naši deca odrastaju u takvim okolnostima. Istina, prije osjećam se vremena kad sam i mi bila mlade majke i nadala sam se u budućnost. A sada osjećam tu neizvjesnost. Pa istina. Ne želim da moraju da prolaze kroz još jedan dan. Pa neka imaju prilike da odrastu u miru i sreću. Pa, bilo bi bolje da nas već ljudi. Znaš da ovi naši ne vole kad se mi tretamo u te muške priče, pa ne bi padalo da šuje. E, jeste, ali ponekad se zapitam što možemo da učinimo, kako da im pomognemo, kako da zaštitimo djecu i unuke od svih ovih nedaća.
naša snaga u zajedništvu i u podršci. Možda ne možemo promeniti ceo svet, ali našoj deci možemo pružiti ljubav. Pa koji vrednost? Mi smo pomoći da se nosi sa svim izazovima. Jeste, i mi smo majke. I naše srce će uvek biti uz njih šta god da se desi. Pa bez sumnje prije. I da će moći da sanjaju, da rastu i da ostvare sve svoje snove. A u miru i srednosti. Ostanem da se molimo za njih i da nas deci i unuci našli da se ponose. Vada i kum nešto treba da kaže. Poštovani sveštenič, roditelji, dragi mladenci i svi prisutni, dozvolite mi da podignem čašu. Čast ovog svetog čina, a i srećnog trenutka u životima naših dragih mladenaca. Ivane i Katarina, raduje me što ste iz svih ovih teških dana i ratova pronašli ljubav, a i sreću jednom drugom. Neka ljubav bude svetionik vašom zajedničkom putu, a neka svaki korak bude ispunjen međusobnim poštovanjem. Neka vas Bog blagoslovi da vam da snage da pobedite svaku prepreku pred vama. Neka ovaj brak bude simbol nade i zajedništva u ovim nesigurnim vremenima. Za Ivana i Katarinu, za njihovu sreću i ljubav u vremenima, kada je ljubav najpotrebnija. Pa prijatelji, podignimo čaše i hajde da nazdravimo. Živeli! Živeli! Time priznao da sam pogrešio. Sav moj rad stoji svakome na raspoloženju.
nek se vidi šta sam i zašto radio, radio. Lako je sada posle rata, kada je sve poznato i šta je neprijatelj radio i mislio, praviti strategijske kombinacije i nilaziti šta bi bilo najbolje. Istorija će svako postaviti na svoje mesto, pa i mene. I ako već nešto nisam dobro radio, ona će to već žigosati i bez moje odbrane, kao što će priznanje odati pored svih napada. Jasno, general, veliki odgovor su dati onu glavnu naredbu za pokret. Mislim, ako situacija nije povoljna, izgled dobra. Omladina je to naša, budućnost ove zemlje i pokoljenja. Odgovornost velika, kaže. Nije o njima bilo kolebanja, ali znaš sam koliko ja u vojnoj taktici trenutak mora biti dobro i pouzdano procenjen za utrošnju stavu. Velike pobjede na činismu. Kumanovu i Bitolju, cveće nas dočekaš. Svečan je bio povratak srpske vojske na Kosovo i u staru Srbiju. Blagodarimo Bogu i hrabro srpskim vojnicima. Posebno je dirljivo bilo kada Černomenu vredi smo pome poginuli u Mamaričkoj bitci. Dve sveće u štanice ponesu kući za uspomenu i držim ih evo kod ikone. Zna da svaki moj vojnik da neće uzalo biti žrtve njihove i da će kad tad neko doći da ih zapali sveću, kaže hvala za svaki trud. Pesnicu, nema kraja ovom našem ratovanju. Švabe prete, samo što u sedlo opet nismo uskočili. Gospodine general, izvolite se obrati. Upravo je stigla depeša iz vrhovne komande. Izvolite. Vjerujem, znao se. Ne treba biti puno pametan da pretpostaviti da će Austrijanci odmah Srbiju okriviti za ubistvo kućnih principa. Imaćemo strašan rat, evropski, možda još i gore. A mi se još nismo ni odmorili, pa o spremi da ne govorim. Znači, poziv za mobilizaciju sledi, a vojvoda Putin nam se još ne vrati iz Grehenberga. Sutra, 12. jula, sledi mobilizacija, a ja izjutra rano krećem u Kragujevac, u štab vrhovne komande. Pršte nebesa, jauču klanci, tutnje doline izvore proplanci, a deca bude prošlost što spava i lome, dok vetri zviždi smet zaveja i ne nasiti gvozdara kova nebesa traže nova i nova. Stene ledo posute, dršću i slute, i urla pustoš buđena je sna. A razjarena deca dani stižu kroz pustoš, što se survava. Gacaju gorde čete koje preko jezera stegove nose. Sinovi slavnih, slavnih pobeda, proriču užas njihove trube. A smet kolone zaveja, da sa svih strana sudbom gojen kao čelična ruka stisnuta ko s neba grumen zvezda sloni. Moj narod dahće, dršće, stremi i divljim okom besno luta. Ne, sutkanju predano dnevno čeka udar jedan da plan. I planom, prasno, zakrvaviše se stare rane. Ja vidim divlju strasno krv pradedova. Čeka da kao lava šine, da njom se munje pakla sruče i šinu sunca s nebesa skine. A deca bude prošlo što spavaju, dok vetar zviždi, a smet zaveja. Bitka na Cerovi završena. Vala, ništa gore nego sam početak bitke. Noć, crna kao ugalj iz Kolubara. Onda otpoče pljusak. Vulkanska grmljava, ma plod se trese čini. A onda sjerno munja, ko dan podne osve. Voda se slivala sa svih strana, prst pred okom nisi vide. Voda, blatom, kaljuga, suda oko nas. A nazad, znaš da nemaš kuda. Ko nekom pakoštu spusti se sve ovo na prevarenu vojsku. Marširalo se danima, samo da se na vreme pregubiša. A taki šurina je onako težak teren učin, još težak. Kurac, neispitan, zarastao. Teškoća koja se samo uradi, samo za život i smrt može savladati. Da, sigurno, Mirković, pravo veliš. Ipak, mora se istaći, plan je bio odličan. Neprijatelj nije znao kuda smo dolazili, da li sleđe ili sa boka. Iako ih je bilo više, pešadija je vršila juriš za juriš. Ušana i mitraljeska paljba odjekivala je padina Macera, kao tutjanje i trube također. Brilo je kao u kotu.
Bilo je znatno teže nego što sam mogao i pomisliti u svojoj najdubljoj brizi. Tri dana najžešćih borbi. Ogranci, cera i verka prikriveni su leševima. Krvlju smo ih natopili. Njihovih je bilo znatno više, ali ipak mi smo pobedili, veličanstvena pobeda generala. Ipak, sada vam moram pročitati gubitke obeju strane. Srpskih gubitaka je bilo 260 oficira, 16.000 podoficira i vojnika izbačenih iz stroja. Ali austro-ugarski gubici procenjuju se čak na 6 oficira, 23.000 vojnika izbačenih iz stroja i 4.500 zarobljenika. Srbija je zaplenila 50 topova, 86 municijskih kola, 3 poljske bolnice i mnogo sanitetskog materijala. Prva neprijateljska ofanziva uspešno je odbijena. Poterali smo ih preko Drine, da se nikad više ne vrate. Da znaju da se u Srbiju ne može tek tako. Ovde su vojnici jači od kamenja i od stena. Hrabri srpski junaci. Sokolovi! I sva će pokoljenja znati za ovaj sudar sa carskom vojskom koji slavno dobijemo. Tvrdim, bit će ponosni na nas. A i na sve one koji se nažalost nisu vratili, ali su se u večnost upisali svojom beskrajnom slavom. Zavet su nam ostavili kako se časno boriti i izboriti. Nikad nećemo zaboraviti. Gospodine general, volite se obraćati. Upravo je stigla depeša iz vrhovne komande. Počitaj. Ukaz broj 1348 od 20. augusta 1914. godine. U najtežim momentima austro-ugarske invazije, general Stepa Stepanović je, zahvaljujući svojoj inteligenciji, poznavanju prilike i proučavanju događaja, bio potpuno svjestan velikih iskušenja. Ali srčan je odlučan da preduzme sve mere za pružanje energičnog otpora neprijatelju. On je sa vidovitošću velikog uma i talenta predviđao razvoj događaja i umeo da svoje odluke sprovede čestito i brzo, tako da one u punoj meri budu korisne. Tih dana je naša zemlja imala velike koriste od ovih stepenih osobina i zbog toga donosim odluku da ovog časa generala Stepu proizvedemo vojvodski čin. Usrdno vam čestitam na svim postignućima. Potpis vojvoda Radomir Kurti, načelnik vrhovne komandne vojske Kraljevine Srbije. General, dozvolite da ja prvi čestitam. Hvala. Zasluženo, razdjenak. Ja, koji sam imao sreću da komandam u ovoj bitci, izjavljam svoju najdublju zahvalnost junacima druge armije, junacima koji izvojevaša ovu slavnu pobedu i zbog naše neprijatelje iz otačbine. Kitaj svoj zastav slavom koji će sijeti u srstva traje. Neka nam je Bog u pomoći da sve ovako i ostane i da svaki sledeći neprijateljski napad uspešno odbije. Daj da vidimo ovu sekciju. Izvolite. Nema se kad gubiti vreme. Pogledajmo šta ćemo dalje. Kada se samo ti se pisao, na duše ko ne skončati kreću. Ne daj mi Bože, tako smrti. Ne samo meni, tako smrti. Krvi od istoka do zapada i sa tiranima pukne boj. Oda tu padne mi na tom obišu. Mladosti moja, tu mi, kosti krv. Koliko ćemo još ovako? Bog sveti zna. Kome? Otrali smo slabe na prevrženje. Ne zna se, jesmo ih pre otrali ili su se oni pre vratili. A moraš priznati, dobro smo ih sprašili. A jes one švaba dobro smislio dok je bežao, kažu strina gdje je Drina. I ispeva smo onu našu, dođi švaba, da vidiš gdje te gdješ. A što bi rekao je naš student, odradi smo. Žao mi je samo, spaso je jer, ostaviše kosti gore na ceru, a ljubili su otačbinu i državu više od samoga života. Sve to baš. I jeftio se nomad, krenuo da uči za dokaze. Nije u škola ništa odnosila od lepe narodne skromnosti. Živa je punim srcem u grudima. Tako je ljumar. Bog mi je dušu prasno. A i ja kažem, pravo je jače od sile. Narod koji se bori za svoju slobodu, za svoje ognjište, za svoju djecu, ne može biti pobeđen. Evo na još. Miro! Pusti se, postavi.
rame. Kucno je čas. Sad smo mi i oni. Nema opuštanja. Pucaj, ne daj, bori se. Kad ispališ svu municiju, a neprijatelj i dalje stoji na bajone, slome nož na ruke. Kad ti polome obe ruke na zube. To zauzem to. Kad te smrtno pogode, gledaj da im padaš na sred puta, da te zaobilaze, preskaču, da se sklani, pa da im mrtav smetaš. Zatim, kod oficijera koji vikne, juriš braća, odmah čuvi, priča se samo sa mnom braća. Tako kod oficir viče i kad je naspram stotinu vojnika. Tako viče kad ostane sam. I uliša. Najviše na svijetu mrzim da vidim mrtvog vojnika i živ pod oficira. Zatim, ako ste ikada čuli za reč povlačenje, od danas je zaboravite. Tu reč, dok ste pod mojom upravom, dok su nam kuće i djece iza leđa, dok su nam rak i očeva na pogled udaljeni, tu reč iz mojih usta nećete čuti. Povlačenje neće biti. Svi se mogu pomoći. Svi mogu otići na druge položaje. Mi nećemo ni pedalj nazad. Za mene postoje dve komande. Komanda vrhovne komande i komanda moje zemlje. A moja zemlja je iznad svake druge komande. A ona ne ređe ni korak nazad. Ko se osvrne, ugledat će cijel mog pištolja. To će mu biti posljednje što je ugledao. Ne jasno, braće. Naši kuće krenuli mrtvi. To da vam uvek bude na pameti. Pošli smo mrtvi pa i nemamo šta da izgubimo. Ako Bog da i pobedimo, u ovom ratu ćemo se roditi. Tu smo da branimo našu sinovinu, zemlju naših sinova. I našu očevinu, zemlju otaca naša. Između sinovine i očevine nas nema. Je li jasno? Jasno. Je li jasno? Jasno! Kad pitam je li jasno, hoću da čujem da je jasno. Je li jasno? Jasno! E tako. I slavno vremena.